Da mališani i socijalno najugroženijih porodica u Nišu ni ove godine ne ostanu bez novogodišnjih paketića, potrudili su se studenti medicinskog, elektronskog i fakulteta zaštite na radu. Oni su uz podršku fondacije zajedno za mlade Danice Grujičić spremili više od 150 paketića. Veći deo podeljen je u Centru za socijalni rad Sveti Sava, a ostatak je upućen u Nurdoru. Humani studenti već treću godinu organizuju ovu akciju. Mi smo mislili da upravo smo mi ti koji treba da pokrenu a, ovakav a, tip doniranja i pomoći najugraženijim deci. Ove godine je bio baš veliki broj, preko 100 volontera je bilo, tako da je to baš i za nas bio a, veliki bum i to samo govori da a, ljudi žele ovime da se bave i žele da pomogne. Mališani su se najviše obradovali paketićima, većina njih već je spremila spisak želja za deda Mraza. Andrija, šta si ti poželao za novu godinu? Poželao sam neke igračke za novu godinu. Želim da se igram sa mojom kucom svaki dan. Sa ratom nekom. Hoću jedan automobil. A ja imam obor i gomilu automobila. Poželao sam koplje, štiti, kacigu vatrenu strelu i običnu strelu. Zašto baš to? Zato što ja to najviše volim. Jovan ima posebnu želju. Jovane, šta si ti poželao za novu godinu? Um, a, sestru. Sestru, je li tako? Porodice su bile iznenađene kada su čuli da će njihova deca dobiti paketiće. Ova pomoć mnogo znači, da se dete raduje, deca da se raduju, a i meni je to Neka, rados, baba i dete su isti. <laughs> A ono što održava nas da nastavimo u ovome da radimo jeste ti osmesi njihovi koji su svaki put sve iskreni i jednostavno to nas nadalje motiviše da gledamo da svake godine istrajemo u ovome. Studentima i u odabiru porodica pomogao Centak za socijalni rad. Uslov je bio da porodica, osim socijalne, ne prima nikakvu drugu vrstu pomoći. Akcija je trajala tokom decembra, a studenti su na svojim fakultetima sakupljali novac, igračke i slatkiše.